Ali koja razlika između deklaracije o genocidu u Srbiji koju smo mi, u Srebrenici, pardon, koju smo mi usvojili, još ukoliko se ne varam 2011. godine, i između ove rezolucije? Ne, pazite, mi nikada nismo, ne samo da, nemamo mi tu šta da priznamo. Tu su u pitanju samo ono što kaže praćenje ili fakti. U Srebrenici nije bilo genocida. Zašto ja to mogu da kažem? Pa ja sam bio vojni veštak za Srebrenicu. Vojni veštak za generala Miletića. Imao sam svu dokumentaciju relevantnu Vojske Republike Srpske, međunarodnih snaga. Da li je istina da ste pročitali blizu 40.000 dokumenata izučavajući slučaj? Da, to je toliko bilo dokumentata. Jer jedno su muslimanska dokumenta, muslimanske vojske 28. divizije, zatim dokumenta međunarodnih, znači tih snaga koje su tu bile, dokumenta Vojske Republike Srpske. I vidim da se malo stručnjaci u to uključuju. Kada kažete vidim da se malo stručnjaci u to uključuju, šta hoćete? Vojni, mislim na vojne stručnjaci. A šta hoćete da kažete? Da su se povukli, da ne iznose svoje stavove ili da se plaše? Jednostavno vide. Možda se ljudi plaše. Jer vide, njima je jasno. Ako taj neki Holanđanin koji je komandant kaže nije bilo genocida, oni su oslobodili Srebrenicu. A ako se onda neko drugi koji je bilo koliko bio u vojsci, postoji jedna borbena radnja koja se zove proboj iz okruženja. To je najteža borbena radnja koja kada se izvodi, verovatnoća da će ta jedinica koja je okružena da se probije, nije mnogo velika. I onda tu postoje načela probijanja prema sopstvenim snagama, probijanja na više pravaca, pa ako je proboj neuspešan, onda disperzija jedinica i da se makar neko probije. To kad se probijaš iz jednog okruga. Oni su se probijali iz 7 obručeva. Po nekim načelima vojnim, niko nije mogao da praktično ne bi živ stigao u Tuzlu. Znači, probiti se 7 puta iz okruženja. Ili su ispred sebe imali nikakvu vojsku. A to nije bilo tačno. Jeste u jednom momentu da im je otvoren neki koridor i tako dalje, ali oni su izvodili najtežu borbenu radnju. I kada vi slušate te prve i čitate prve izjave muslimana, one su mnogo realnije nego ove kasnije koje su diktirane praktično kod njihovih organa bezbednosti. Plan da to bude genocid je donesen negde i on je onda trebao da se samo nekim činjenicama na terenu. Kad se kaže da je najmanje 4.000, 4 do 5.000 poginulo u... Svako ko poznaje taktiku, kaže, pa oni su, da kažem, sjajno prošli. Probiti se kroz 7 obruča i imati takve gubitke. Sad kažu, s njima su bili civili. Civili su bili u Potočari. Ali zločinci koji su znali kakve su zločine počinili, nisu svoje porodice poveli u Potočare jer su znali da će im porodice biti prepoznate. Nego su, kad su krenuli u jedno selo koje se zove Šušnjare, gde se je okupila 28. divizija, izdata, izvršena analiza, izdato naređenje za proboj ka Tuzli, određen redosled jedinica, najbolje one na čelu koje će probijati srpske linije, a u koloni se kreću njihove porodice. Kada se kreće vojna kolona, u bilo koju borbenu radnju, civili koji dobrovoljno su u toj koloni, oni su legitiman vojni cilj. Odnosno, ne možeš zbog njih da propustiš kolonu. Znači, i oni su svi znali da je cela kolona legitiman cilj. Pogotovo što su ti civili bili izvešani, znači sa tim koji su bili naoružani. E sad, naše mogućnosti da se borimo protiv nečega što je organizovano
od onih koji su na kraju krajeva rasturili Jugoslaviju, koji imaju medije svetske, koji imaju sve mogućnosti da se borimo protiv toga, su vrlo minimalne. Ali evo, neki koraci se rade. Ta sad, recimo, Međunarodna komisija, koja je, čitao sam taj njihov izveštaj, koja je ovako, da kažem, dosta realno to sagledala. Ja time neću da kažem da se nisu desili zločini. Jer kako se to probija? Probije se, znači, obruč, a raspored srpske vojske je bio prilično rastresit, ili to se kaže redak. Ali kad na jednom pravcu se probije, onda srpska vojska koja se nalazi istočno, zapadno, s jedne ili s druge strane puta, kreće da zatvori taj obruč i ne može da ga zatvori. Jer kolona koja ide je dugačka, recimo 12 km. I ona ide, ide i u jednom momentu pristigne dovoljno srpskih snaga i zaustavi se, znači, odnosno spoje se snage i nešto je ostalo. E sad, to što je ostalo, to srpska vojska treba da zarobi. Kažu da su neki vršili samoubistva bombama ovim, onim nisu hteli da padnu u ruke ili su odlazili na različite pravce. Neki su zarobljeni. E sa tim koji su zarobljeni, zna se kako se postupa sa zarobljenicima. E tu su napravljeni ratni zločini. Ali, nikako neće da se kaže koliko, kaže ubiti jednoga takvog je ratni zločin. Jeste. Ali, mnogo je važno da li je tih bilo 500, 1000 ili 1500. Ja mislim da je to negde oko 1500, da ne može da dođe do 2000. I onda se pominju te neke lokacije, pa pominju Kravica. Tamo, kaže, bilo 1500. Pa tamo ne može da stane ni par stotina ljudi. Ali niko sad neće da kaže šta se desilo u toj Kravici. Unutra su bili zarobljenici, a čuvalo ih je jedan mali broj srpskih vojnika. I, pošto su se znali, jedan od njih je tražio cigaretu. I ovaj mu je rekao da dođe da uzme cigaretu i on mu je oteo pušku i ubio ga. I onda počeo da puca na ostale. A oni su svi počeli da beže. Srpski vojnici i kogod se nalazio u tom selu, ako je imao oružje, je krenuo da to zaustavi. I sad, to uopšte nije ratni zločin. Ti si se predao i ti si ratni zarobljenik. Sad si ubio stražara i krenuo si, znači, da bežiš. To su razna ubistva na mah, kako se već sve to zove. To nikako ne može da se nazove ratnim zločinom. Oni koji su, recimo, ubijeni, streljani, jer je nađeno, recimo, 444 vezanih ruku ili povez preko oči. To je očigledno da su ti ljudi streljani. I bilo ih je sigurno još. Ali puniti, znači, potočare sa već sa 8000 i nešto, te koji su poginuli u proboju kao legitiman cilj, dovoziti ih tu, dovoziti sad iz cele Bosne i onda čak dokazati da nekih 70 su posle rata bili živi, čija su imena tamo. To je očigledno, to je deo jednog plana.